Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večeras sa vama Andrija Milošević i Branko Đurić Đuro. Zabavljaju vas Ana Štajdohar sa bendom i Ivana Peters. Sa nama se igraju Andrija i Đuro. A sada, naš blues taksista, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Dobro večer, kako ste? Ste dobro? Bane, kako? Evo, Bane, vas je smirio. Hvala mu na tome. Jeste mi dobro? Praznici gotovi, sve. Jeste dobio neki kilogram? Ne, nisam ni ja. Sve je pod kontrolom. Dobro, ste spremni? Krećemo od sporta, može? Hvala. Golman Kasiljas izašao iz bolnice i kaže imao sam sreće, za razliku od Ter Stegena. Ne znam da ste gledali utakmicu. Ja mislim da bi golman Barcelone prihvatio infarkt umjesto one utakmice. Možda ga i strefio posle. Autoput kroz Grdelicu se otvara do 17. maja. Dakle, kao što je i obećao predsednik, do 2. maja. Ivica Dačić kaže, ne bi nas bombardovali da je Putin bio predsednik 1999. Ali eto, ipak je Sloba bio predsednik, tako da... Šta da se radi? Nije mogla... Jeste ispratili ovu celu dramu oko Kosova? Je li vama jasno tu nešto? Da, ja sam skapirao da smo konačno blizu rešenja za Kosovo. Ruka ono ko će da te izda... Večeras je s tobom. Vuk ko da gleda u tebe. Ja sam za što pre i što sigurnije razgraničenje sa Šiptarima. Što pre između nas i njih bude bila tvrda i čvrsta granica, pre ćemo moći da se bavimo sobom i svojim narodom. Optužio si najboljega među nama. Da. Veliki naslov u novinama. Crni oblak se nadvio nad Srbijom. Još 2012. Jedna... Da. Još jedna vest. Aleksandar Vučić doputovao u Rim. Ma samo da nije Vesić, braćo, verujte mi. Sve je okej. Videli biste kako ta istorija nije toliko važna. Milomir Marić proglašen je za najduhovitijeg Srbina. E, moj Kesić. Vreme je za broj nedelje. 1. Ukupan broj ljudi u Srbiji koji nisu krivi za nezavisnost Kosova. 92,6. Verovatnoća da je osim Kosova najčešća reč u Srbiji ovih dana radijator, izražena u procentima. 100. Verovatnoća da je predsednik Vučić opet pobedio u TV duelu u kojem je bio jedini gost, izraženo u procentima. 100. Silvio Berlusconi je nakon operacije najzad napustio bolnicu, nakon čega je uprava javila medicinskim sestrama da mogu da se vrate na posao. Možete zamislite njega u bolnici. Profesor Jovan Marić kaže da apsolutno nije istina da ima orgije sa crnkinjama. A za crnce ćuti. Aleksandar Vulin je rekao, ratno vazduhoplovstvo je u potpunosti opremljeno da čuva naš suverenitet kada je nebo u pitanju. Jer imamo najnoviji sistem za osmatranje neba.
Dakle, ne brinite, stvar je pod kontrolom, okej? U novinama takođe piše da je u Topoli višnje i trešnje pogodio grad veličine Lešnika. Koliko vidim, samo je falila palačinka. Višnje, trešnje, pogodio je grad iste veličine kao što su višnje i trešnje. Čemu uvođenje lešnika u celu priču? A tako, lešnjike i trešnje su iste veličine, ali različite kakvoće. Nekada je bilo smešno, ali čarape i sandale su sada modni hit u svetu. Dakle, pitanje je dana kada će Ana Štajdohar da se obuče kao teča iz Gelsenkirhena. Vreme za našu redovnu rubriku USA, lica mesta. Stiglo je proleće, a sa njim i sezona parenja životinja. Sa lica mesta i sa više informacija, naš dopisnik Časlov. Časlove, kada, gde i kako je sezona počela? Jednog toplog dana usred guste šume. Medved ispi medni sok, uhvati tad sovu i s njom poče igrati rok, ako znate na što mislim. Znamo, Časlove, znamo. Oko njih se brzo sakupiš i drugi. Družina je šumska sva s medvedom i oni zaigraše dva po dva, ako znate na što mislim. Znamo, Časlove, znamo. Slonica je opet uhvatila miša pa se vrti s njim u krug. Mišica sa slonom sad postade najbolji drug, ako znate na što mislim. Ja mislim da nešto nije u redu sa tobom. Tresla se zemlja celi dan i ne zna se s kim igra ko. Došao i tigar zvani Kan. Čudna šuma je to. Časlove, je li bilo nekih incidenata? Za sada ne, ali vidjet ćemo uskoro, pošto ljubomorna mečka, što je muž sa sovom igra ovaj brzi rok, hoće da se napije pa ispija medni sok. Studio. Hvala, Časlove. U nastavku emisije gledat ćete. Na šta vas podsjeća boja kosovskih božura? Odgovor će vas možda iznenaditi. Da. Imali smo i ovo jedno, veliko venčanje ovih dana, venčanje Danijele Karić i Ivana Mileusnića. Ja čestitam mladencima. Međutim, kad malo pomislim ovako, Karić-Mileusnić. Zvuči kao venčanje kom bi Bane rado prisustvovao. Jel bi išao, reci. Trebalo je te zovu, e. Trebalo te zovu. Nego, znaš šta je bio problem? Nisu mogli da se odluče da li bi ti bio sa strane Karića ili sa strane Mileusnića. Ne. Izabrao je Karića, eto. Naslov, Jutka zaposlio 14 rođaka. Nadam se, ne preko kreveta. Pevač grupe, ko zna? Odi da te ljupka strika, ne, ko zna kako to ide. Pevač grupe Prodigy na dan smrti u krvi je imao kokain, alkohol i kodein. Što bi rekla ekipa iz Drajzerove, all inclusive, matori. All inclusive. Veliko pitanje u medijima, da li Srbi hoće u Evropsku uniju? Srbi hoće, ali Srbija neće. Goran Vesić je obišao radove na stambenom kompleksu na Zvezdari. Malo, malo pa neki kompleksi. Vreme je za zanimljive činjenice. Naprednokratija je sistem u kome je vlast za sve zaslužna, a ni za šta odgovorna. Ana Brnabić, kad se završi uskršnji post, vrati se na kompost. Ledeni breg ima više toplote nego šibica, tako da je Titanik imao sreće, mogao se zapaliti. Punjač za telefon je pretencio za naziv za tu spravu, jer zapravo nije punjač, već samo posrednik. Ponašanje penzionera na pešačkom prelazu je bazirano na verovanju da tog momenta kad odiru nogom zebru postaju neuništivi. To je... Realno, nigde penzioneri ne prelaze ulicu tako kao u Srbiji. Nigde, da. Zašto su naši penzioneri u fazonu, baš me briga, nemam šta da izgubim. Ti izvoli, razmišljaj, šta? Da, da. Realno. Ja sam jednom rekao nekom gospodinu, pa nemoš te tako, nije pešački, on kaže šta mi briga. Ne, stvarno mi čak rekao šta mi briga. I posle mnogo razmišljao o tome, upravo je.
Gubiš možda šta penziju 20.000 dinara, ali nema ni računa. Sahranu svakako ne plaćate vi. Ha, tako je. Ne morate kupiti ni čokolade unucima, sve je cool. Pa realno, šta? Ja znam da je istina neprijatna, ali tako je, treba je pogledati oči. Nećete doveka dolaziti ovde. Evo, evo. Odužit ću se jednom dobrom šalom koja nije na vaš račun, ili može? Koncentrišite se, molim vas. DNK analiza otkriva svaki deseti Srbin je germanskog porekla. Samo je Nena Čanak gurmanskog. Dobro, naravno, čitam novine i tako nastaje ova emisija. Video sam veliki naslov. Čiku, sudite se da bombardujete Srbiju. Čekaju vas moćni migovi i zajebani srpski piloti. Ostaje samo da vidimo ko je zajebao srpski piloti. Samo da se utvrdi to. Ima jedna dobra vest. Turističke agencije ove godine snizile su cene za mesta gde su po legendi letovali bogovi. Ali džaba, nikom se ne ide na Borsko jezero. Šta je još bilo? Da. Veoma važna vest. Luna Đogani prelomila i prelazi u lezbijke. Sad će morati redovno da se kupa. Kučići će uskoro morati da imaju nova dokumenta za ulazak u avion. Verovatno neki boarding pass. Moja čerka misli da sam možda malo mator za ovakvo glupiranje, ali ja tvrdim da nisam. Da. Šta ona zna? Deca su užasna, recite. Sram ih bilo. Na Floridi donet zakon po kojem nastavnici mogu da unose pištolje u učionicu. Tamo se đaci na času javljaju ovako. Šta će reći? Da, važna vest. Predsednik Aleksandar Vučić je posetio Tiranu. A on se svuda brzo odomaći, tako da mu nije bio problem da se oseti kao tiranin. Još jedan ogroman naslov. Šta je Vučić rekao na sastanku u Tirani? Drakaris. Inače, Aleksandar Vučić je poručio iz Tirane, Albanci govore nemoguće stvari. Nije, brate, nego je to takav jezik. Vreme je za vesti iz budućnosti. Gledate vesti za 10. maj 2029. godine. Navigacija za automobile sa glasom predsednika Vučića postaje deo obavezne opreme za putnička vozila, jer predsednik najbolje zna u kom smeru treba da se ide. Počeli su protesti protiv desničarskog zastrašivanja pekara i poslastičara, nesrpske nacionalnosti, pod nazivom 1 od 5 miliona. Nenad Čanak sa nova 3 kilograma izgubio status ljudskog bića i postao geografski pojam. Samim tim i Fruška Gora izgubila status jedine planine u Vojvodini. Prednja kamera na telefonu predsednika Vučića dobila je nacionalnu frekvenciju. Kako navodi glavni urednik, gledaocima će ponuditi objektivan informativni program i do sada novim prostorima neviđene zabavne formate. Doživotni zamenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić obustavio je radove na gondoli da Ivan Ivanović ne bi došao na ideju da na njoj snimi špicu za emisiju. Tvrdi da zbog istog razloga još uvek nije završen ni metro, a ni Beograd na vodi, a ni Volkswagen nije došao, kao i Mercedes. Gledali ste vesti koje će biti. Vladimir Putin odlučio, Rusija dobija svoj internet, takozvani internet. Da, dobra vest je, grupa Twin se vraća u Srbiju. Znate ko su? Da, grupa Twin se vraća u Srbiju, jer se ispostavilo da ne postoji poternica zbog očajne muzike. Bezbedno je. Sve je tu. U Novom Sadu je otvorena izložba o Nikoli Tesli. Posetioci izložbe ulaze i izlaze neizmenično. Da.
Vidio sam takođe da postoji način da vam garderoba bude lepo ispeglana, a da ne uključujete peglu. Da li znate kako? Samo se oženite. A vidite mene kako sam izgužvan, razumete? To, ja sam pitao Demonju, Demonje, je li ovo okej fora? On je rekao obavezno. A tako bilo? Ha, molim, lepo, da. Premijerka Ana Brnabić u poslednje vreme se na svakih par dana bori protiv nekog štrajka glađu. Moja odluka, koju sam juče saopštio, da stupim u štrajk glađu, je motivisana mojom željom da skrenem pažnju. Ja takođe apsolutno ne podržavam štrajk glađu. Mislim da je to jedna vrsta ozbiljne ucene. Da. Ja sam bio ubeđen da ruši grad da bi privukao pažnju. Beograd je hteo da gradi gondolu još 1921. godine, ali tada kralj nije bio budala pa se odustalo. Stara vremena. Ivica Dačić peva u Budvi. Spavaš li mirno, polumenta šako? Vreme za horoskop. Horoskop. Ribe. Posao. Promenili ste posao tako da sad mrzite svoj život u potpuno drugoj zgradi. Zdravlje. Uzimate lek od koga ste izgubili ukus, tako da ste počeli da slušate Garavi sokak. Ljubav. Ako pitate vašu suprugu, izgleda da je moguće disati preglasno. Ovan. Posao. Daj čoveku ribu i nahranićeš ga za jedan dan. Nauči ga da peca i kreten će doneti ribu na posao. Podgrejati je u mikrotalasnoj i firma će smrdeti narednih mesec dana. Zdravlje. Planirali ste da smršate 15 kg. Još samo 15 kg i uspećete. Ljubav. Brak je sjajna stvar. Ako volite da vam se neko pojavi usred gledanja utakmice i počne da priča kako je provela dan. Svaki dan. Da. Što hoćeš da kažeš, ti gledaš utakmice od početka do kraja? Hoćeš da kažeš da se nikada tokom utakmice nije desilo da je vreme da se kupaju deca ili da se nahrane deca? I da u tom trenutku to možeš da uradiš samo ti, niko drugi. Jer deca vole kad ih ti hraniš, više nego išta, razumiješ? Normalno. I čim se utakmica završi, slobodan si. Vidim vest, komisija Fona stavila tačku. Doktorat Siniše Malog, nesporan i autentičan. Neverovatno da ni tačku nije mogao sam da stavi. Najpoznatija porno glumica loži se na Jokića. Pa on stvarno neće imati vremena za reprezentaciju. Nema šanse. Nema šanse. Da li ste čitali šta Srbiji najviše nedostaje od zanimanja? Jeste ispratili to? Srbiji nedostaju zidari, tesari, keramičari, stolari. Mora da se sprema rekonstrukcija vlade. Da se vratimo na Kosovo. I dalje nikom ništa nije jasno, tako da sam ja rešio da kažem i ovu rečenicu. Ipak nismo blizu rešenja za Kosovo, ali sada bar znamo zašto. Ja se ne zalažem za nezavisnost Kosova u njihovim granicama. Ali su moje ideje propale. Propale zato što naš narod je mislio drugačije i najveći deo sveta mislio je drugačije. I ja sam to razumeo. To će skupo koštati naš narod. Da. Putinova igračka provozana kroz Moskvu. Keveti da je jaho Ivica Dačića. Koliko već dugo radimo žurnal? Ima jedno dve godine, ja mislim, a? Da. I šta ja uvek govorim? Ja uvek govorim da je on pravi, da je najbolji od svih nas, da je jedini pravi, jedini koji radi. I evo, mislim, sve ovo što sam
video večeras i ovo što smo videli zadnjih dana dokazuje moju tvrdnju da je on jedan jedini i uvek misli jedno jedino suprotno od svih ostalih. Žurnal. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će autoput kroz Grdeličku klisuru na koridoru 10 biti otvoren 15. 16. ili 17. maja. I zato te volimo, dragi Aleksandre, jer si temeljan i precizan. Predsednik Vučić o Kosovu kaže, ideja o razgraničenju odbačena, to će nas skupo koštati za 2 do 3 decenije. Ali ne brinemo, dragi Aleksandre, ti ćeš i tada biti predsednik. Rešit ćeš to. Aleksandar Vučić, obilazeći radove na mostu preko Save i Kolubare, rekao, u narednih 7 dana spajamo 2 obale Save, a onda i Beograd sa Čačkom i Užicem. Ne spajaj Beograd sa Čačkom, predsedniče, ne olakšavaj Bošku ulazak u grad. Žurnal svakog petka. Na redu je naša redovna rubrika Biser nedelje. Na trećem mestu mali gaf ljudi sa televizije Arena. Nakon utakmice Barcelona-Liverpool, Kajron je izgledao ovako. Engleski velikan prvi put nije prošao dalje u evropskom dvomeču pod vođstvom Jürgena Kloppa. Inače, engleski velikan je razvalio Barcelonu 4-0, isto to već. Ali, sitna greška, bio dobar prenos, dobar fudbal, hvala vam na tome. Idemo na mesto broj 2. Na mesto broj 2 je jedna kuća sa nacionalnom frekvencijom koja je uradila malu edukaciju za sve naše devojke, devojčice koje razmišljaju o tome šta treba da rade u životu, čime da se bave i kako do toga da dođu. Mesto broj 2. Sve prostitutke teže da budu i da dođu do tog cilja da dobiju zvanje elitna prostitutka. To je najviši nivo i tu se najviše para zarađuje. Dakle, te prostitutke nose skupocene satove, firmiranu garderobu, skupocene automobile, žive u luksuznim stanovima koje su im obezbedili ljudi sa kojima one imaju seksualne odnose. Kako se stiže dotle ako se krene od neke, da kažemo, obične prostitutke? Pa stiže se vrlo lako. Dakle, morate najpre da budete mnogo, ali mnogo aktivni u tome, da se krećete, da dođete do ljudi koji poznaju te milionere, da im se dopadnete, da budete ne samo dobra u krevetu, nego i da budete kulturna, fina žena, a da pokažete svoje umeće, što se kaže, u posteljini. Jedna od njih, evo, je kupila stan na Novom Beogradu gde je kvadrat 3000 eura. Onda možete da zamislite kako je ona sreću imala i koliko je radila da bi to sebi priuštila. Ne znam. Ne, šta čovjek da kaže na ovo? Mada ako, ne, s druge strane, razmislite ovako. Ona je stvarno, ova devojka to detaljno opisala, očigledno zna sve o tome. Dakle, ako razmislite koliko je zaista teško postići to, možda je bolji savjet za devojke da ne idu tim putem, nego da recimo završe neku školu, fakultet, nađu neki posao u kome ne moraju da... Ako mi razumete... Kapirate me, znači šta god vam poručuju sa prve, ja vam poručujem da izaberete ovaj, lakši neki put. Lakši neki put, molim vas. Ali stvarno. Ne, meni je potpuni hip. Meni je stvari novinarkino pitanje. Ba, a koliko je teško, mislim. Koliko, ovoliko je teško, brate. Toliko je teško. Ba. Pa razumete me, ako je kvadrat stana 3000, je li tako? Da kažemo, ako dotična dama razmišlja o svom biznisu, ne sme da uzme ništa ispod 80 kvadrata sa Nebruka, razumete me, puta 3000, koliko je to? 240.000 evra. Ako je 500 evra po odnosu... Ja nemam da izračunam. Koliko? 12.000 odnosa? A? Ili 1200? Ne, 12. Ne, šta? Jao, 480... Pa tu nije mnogo, 480 odnosa, ti daži. Ja mislim da je 4800 odnosa, a? 480 odnosa, pa tu je ništa. Izvinjam se, deca, rokajte slobodno se. Sve u redu. Ali ovako, ej, u skupoceni sat, kupila stan,
od tri. Čestitamo, gospođici. Izvinjavamo se svim ovim ženama koje idu u školu, završavaju fakultete, sanjaju da budu moderne, samostalne i tako dalje i tako dalje. Sve ove gluposti, jel tako? Ne daj Bože da razmišljamo o domaćicama. Ne daj Bože. O ženama koje su izabrali da budu sa svojom porodicom ceo dan i celu noć, umesto da su... Ok. Vjerojatno sad razmišljate šta je gore od ovoga. A? Šta je jedina stvar koja može da bude gore od ove pošasti koju smo sada videli? Goran Vesić. Glavnim izmenama ovog zakona, ali i o ponašanju dela opozicije, razgovaramo sa gradonačelnikom Goranom Vesićem. Tako je. Pogledajte kako danas izgleda Obilićev venac. I to je nešto. Nema parkiranja u toj zoni pešačkoj. Imate čak situaciju da ona Ivan Ivanović, koji sad na onoj Đilasovoj Šolakovoj televiziji, koji napada stalno Radova i napada grad, je se slikao u ovoj zoni Obilićev venac za svoju Špicu emisije. Znači, lepo mu je kad se slika za Špicu, a nije lepo kad se radi. To vam je tako. Da li je on uzao nešto za 3000 kvadrata, ono i to, a? Ovo, kako stoje stvari po ovom pitanju? Prvo, onaj Ivan Ivanović je Ivan Ivanović kom si prošli put na aerodromu rekao da si, brate, hoćemo da uzmemo titulu. Tako da, dobro se znamo ti i ja. Druga stvar, ne vređam grad uopšte, vređam samo tebe. Vređam te zato što si neznalica, u principu. I Radove ne vređam, nego mi smetaju zato što je grad potpuno blokiran. Pre neki dan sam taksijem išao od Obilićevog venca do Zelenog venca, 19 minuta, tu ima 800 metara. 19 minuta. Molim? Zašto sam išao na Lekino brdo? Pa ne mislim da sam uzao taksi do Zelenog venca, nisam debil. Išao sam na Lekino brdo, pa sam se u taksi. Trebalo mi je 19 minuta da siđem do Zelenog venca, onda mi posle toga trebalo 11 minuta da stignem do Lekinog brda. Okej? Znači, tu kratko da... Hitna pomoć ne može da prođe. Raskopao si ceo Beograd sa nekom idejom da ostaviš neki trag. Tvoji će se tragovi osjećati u ovom gradu godinama nakon što tebe ne bude tu. Što se tiče Špice, moram da ti objasnim. Ja sam rođen u Beogradu. Ova emisija se snima u Beogradu, Beograd je glavni grad Srbije. I Špica se snima po Beogradu, to nema veze sa tim da li si ti stavio pločice tamo ili fontanu, razumiješ me? Obilićev venac i Beograd su veći i stariji i od tebe i od mene i tako će da bude dugo, dugo. Meni je jasno da očigledno Beograd tebi nešto loše uradio kada si došao ovde svojevremeno. I verovatno te niko nije voleo. Ali dobra vest je da te ni danas niko ne voli. Tako da nema razloga za nervozu, okej? Sve je cool. Sve je pod kontrolom, znači. Znači, mi snimamo grad, snimili smo Slaviju, vidi se fontana, ali Slavija je važnija od fontane, kao što je Obilićev venac kao pojam važniji od tih pločica koje si ti tamo stavio. Koliko te ljudi ne vole, hoću da se obratim sada ljudima iz Srpske napredne stranke i onima koji su članovi stranke i onima koji su rukovodioci stranke. Ovaj čovek je takva pošast da čak niste htjeli da ga stavite uopšte, da kažete da će on da bude kandidat za gradonačelnika. Naprednjaci nisu glasali za Gorana Vesića. Goran Vesić je ono kako vi naprednjaci to zovete žuti otpad. Dakle, to je čovek koji potiče iz nekog režima koji vi smatrate najgorim u istoriji Srbije. I on je podmetnut vama kao kukavičije jaje. Vi ste izašli na izbore i glasali za fino gospodina lekara, doktora Radojičića, za koga uopšte ne znamo da li je živ i zdrav. Gde je taj čovek? Da li je kidnapovan? Šta se dešava? Mi ne znamo gde je gradonačelnik Beograda. Mi svakoga dana vidimo nervoznog, botoksiranog Gorana Vesića koji šizi oko toga da li se nekome sviđaju radovi ili se nekome ne sviđaju radovi. Raskopao si Beograd, uništavaš Beograd svakoga dana. Poturen si kao kukavičije jaje u Srpsku naprednu stranku i to ljudi treba da znaju. Niko te ne voli, niko te nikada neće voleti. A pijenog sarapu da ne komentarišem, to je okej sve. Imamo sjajne goste večera sa nama. Andrija Milošević, Branko Đuri Đuro. Za 3 sekunde, Andrija ovde. I moj prvi gost večeras, moj zaista dragi i bliski prijatelj, Andrija Milošević! A, on opet ispadala, Lubis. Opet, a? Turi, tu, znaš. Sve pod, znaš, ko...
Kako si, dragi moj Andro? Dobro. Evo, dobro, odavno me nije bilo. Odavno ti nije bilo, ja mislim smo sastavili godinu dana. Toči. Pa jedva godinu. Pa Boga mi jedva godinu. Jedva godinu. Ja sam hteo da te zovem nešto, ali rekao, ajde da sastavim godinu dana, da ne misliš sam zaljubio. Pa da, tebe, dobro, neću, ajde, ne. Da ne poučimo falš vazduh, što se kaže ovde kod nas. Nećemo. Dobro mi došao, prošlo je tačno godinu dana od gostovanja, ali ono što je za mene važnije je godinu dana postojanja Teatra na Brdu. Jeste. Što je jedan ozbiljan jubilej. Pa vidi, za nas jeste, stvarno jeste, ali... Vidi za svakoga. Da. To je delovalo kao dva vesela ortaka pokrećuju neki eksperiment pozorišni. Da. Naravno da smo svi navijali za vas, ali sada kad vidimo da ste uspeli, mnogo lepo osjećaj za nas. Mogu zamisliti kako ste. Pa dobro je, zato što publika dolazi, vole ljudi. Pritom taj jedan veliki, da kažemo, deo tu grada nije imao pozorište koje im je na dohvat ruke. Tako da sada mogu da dolaze. Predstave su super, gostuju svi naši najbolji glumci, kogod nešto hoće i želi da radi, zovu nas i mi njih, naravno. Tako da, ne znam, ja sam baš zadovoljan. Mislim da publika je isto zadovoljna. Ubacili smo raznorazne neke novitete, imamo domaćina pozorišta sada. I vidio se to Veselka, to je... Da, Veselko, ja ga znam, Zeka Veselko, Zeka Veselko. Tako da imamo i to i neke nove sadržaje ćemo ubaciti sada od sledeće sezone. Tako da bit će onako zanimljivo. Bila aktualna priča, tada si mi rekao ćeš probati malo efekata nekih da ubaciš. Ja sam bio odgledao tvoju predstavu, idem putem i zagrlim drvu i sad ima tu malo tih nekih onako... Pa to nije bilo, to jeste za tu predstavu smo malo imali, ali to nije ono na što sam nije ja mislio tada. Misliš, tek ćemo da radimo tu predstavu, pošto ću da radim i horor i thriller. Stvarno. Kao žanrove. Dakle, bavit ćemo se komedijom, hororom i trilerom. Naravno, nećemo izbeći ni dobru dramu. I to što ćemo raditi, na kraju druge godine našeg bivstvovanja, to će, ja mislim, biti nešto izuzetno. Taj nivo koji juriš od početka. Taj nivo koji jurim od početka. Nikola Pejaković će i dalje da režira. To sam vidio da radite nešto novo. Jeste, radimo novo. On će raditi tri teksta, posebno taj treći tekst. Sad će biti Celo telo tu me boli. Jedna komedija genijalna, njegova. Ekipa koja će igrati prebrutalna, da kažemo. Ne smem još da kažem. Pa reci dva imena makar. Neka, neću, ne smijem. Neka, nemoj još. Igrati ti? Neću. Znači, biće dobra predstava. Biće dobra predstava, tako je. Znači, ne igram ja, biće dobra predstava. Tako je, bravo. To. I posle toga, to na dnu kace, ja mislim da je njegov jedan od najboljih tekstova i tako da. To nisam čitao. Hoću da ti kažem da su stvarno meni utisci neviđeno pozitivni. Mnogo je lepo pozorište, čisto je, sve je nekako moderno, fina je scena, dobre su stolice. Zaista se čovjek osjeća super i osjeća se neka vesela atmosfera kada uđeš unutra. Ne znam da li ste vi tu uspeli da prenesete na zaposlene ili su prosto tako divni ljudi svi tamo da ste imali sreće. Pa svi su super, mladi su, znaš. Da, svi su mladi. Hoće da rade i onako, ne znam, stvarno mislim da funkcionišemo dobro. Ja sam ih hteo na početku, naravno, i da između ostalog damo nekim mladim ljudima šansu da tu rade. Tako da mislim na ovo sad, posle ove druge godine kada budemo radili, stvarno se ustanovili onako, onda ću da sigurno otvorim jedan deo omladinske scene gde ću studente glume da pozivam da dođu da igraju svoje studentske predstave. To je besplatno. Tako, naravno, ne. Mislim, neću im naplaćivati salu. Neću im ja naplaćivati, nego ću im davati. To. To je bitno da im kažemo, znaš. Pa tako je. U ovoj zemlji više niko ne veruje u dobre ljude, znaš. Mnogo im je teško da govore da neko hoće nešto. Pa vidi, nigde niko više ne veruje u dobre ljude, ali ja insistiram na tome i promovišem to. I zato ljudi kad mi dođu i kažu, naravno, jeste ikad nervozan, naravno da i jesam. Naravno. Ali neću da koristim medije i svoj uticaj medijski na negativne stvari. Jer ih je dosta, ljudi to, sad je to postalo nešto kao moderno, normalno, da je uvreda neka, kako ti kažem, što te bolje uvredim, znači da sam pametniji. To tako ljudi danas razmišljaju, to je meni neverovatno. Ili se uvreda bazira, ne znam nija, da li se ljudi vređaju pa je smešno, ili se vređaju da je tužno. Pa pokrio si otprilike 70% moje emisije. Pa dobro, nema veze, ali jedna stvar je... Šalim se! Kao dobrodošao, to mi ovde radimo. Ali vidim, da ti kažem, mislim na ono jednu, na ono što je pizma, što je neke malicioznosti, tako dalje. Tako da ja to ne radim apsolutno i nekako ovako širim dobri duh, širim slobodarski duh naših naroda i narodnosti. Šta si ti u Teatru na Brdu? Direktor, upravnik, imaš li neku funkciju? Ja sam tu organizator, eto, čovek, Viktor i ja i tako još ljudi tu koji su oko nas. Zato što mi je neko rekao da te zatekao kako usisavaš po pozorištu jedan dan. Nije mi došla tetkica, vila ova moja divna. Ovaj nije nešto mogla da dođe i ja uzmem usisivač i usisam. Pa šta ćeš? Nema veze, vidi, nije to moja sala, nisam ja to napravio. To je grad napravio, ali ja to koristim, ali ja želim da to bude stvarno čisto i lepo i da ne upropastimo to posle. Hvala, pa tako i treba. Tako i treba. Idem putem, zagrlim drvo, fantastična predstava. Sad, da li ti imaš, ja sam stekao jedan utisak, da mi koji te poznajemo,
malo više uživam u toj predstavi nego ljudi koji te ne poznaju. Ne znam da li ti imaš taj utisak. Pa zato ima te dramske, malo dramskih elemenata, znaš. I onda ljudi su malo šokirani i očekuju sad, ja ću doći pa ću ne znam šta da radim, ono na što su navikli, a ovo je potpuno drugi neki kontekst. Ali kad radiš ove neke segmente, ne znam, meni je bilo toliko smešno, valjda zato što te znam, pa deo toga i prepoznajem u onim nekim privatnim zezanjima, znaš. Ja sam se toliko dobro proveo da ne mogu ti obišu umu. Pa dobro, i zanimljiva je priča. I zanimljiva je priča o tom usamljeniku, mislim, samo da objasnim ljudima šta je, idem putem pa zagrlim drvo. Čovjek je toliko usamljen, živi sa svojom majkom, majka mu traži ženu, on nikako ne može da prihvati ni jednu ženu, ne može da se snađe sa tim ženama jer je zavistan od majke i nikad nije bio na moru bez majke. I naravno na kraju, eto vidjet ćete kako će da završi. Kako, i on je toliko usamljen da kad ide putem on zagrli drvo koliko mu treba zagrliti. Samo da ne bude sam. Eto, samo da ne treba bude. Nežnost. Dakle, da, zagrli drvo, rode se šišar. Pitaš li posle što puši nam doći Đura kasnije? Imam neko pitanje. Bože, me oprosti, moram da izaći. Dobro, reći. Ja sam rekao, večerašnja epizoda je bili Srbin, Crnogorac i Bosanac. Eto, vidi, to je kovic. Ja sam predlagao da nastupamo tako, ali nešto, vas dvojica nećete, ne znam šta je. O, ja neću. O, neće. Znaš kakvi su Bosanci, ajde vidjet ćemo posle. Imam Bosanac, bude Slovenac. Dobro, ajde, ne vezi. Dobro, ajde, nek bude, ajde, neka bude Slovenac. Bolje zvuči. Slovenajo. Ali, hoćeš da pričaš slovenački s njim kada bude došao? Hoću, naravno, normalno, kako će da me razume druga? Pa, normalna stvar, da, to je. A onda ću ja da probam da shvatim o čemu se radi. A ti prevodi, molim. Ne obriniš ništa. Ja ću da budem prevodilac. Da li možemo da pogledamo jedan insert? To sam hteo da ti kažem. Hteo sam da se ponudim da malo i ja pomognem. Dobro. Da uradimo te neke hit predstave koje imate. Dobro. Da ja častim teatar na brdu, da dođem s ekipom da vam mi to snimimo kako treba. Da uradimo lepo, da snimimo ton, da snimimo lepo kamerom. Da posle kad mi gostujete ovde, ja konačno imam neki snimak krštene predstave. Jer se žalim na to stalno, znaš. Ti mi javi datum, ja dođem, pap. Hvala ti. I eto, vama poklonim, a vi meni date komad kad mi treba za emisiju. Može, dogovoreno. Tako da sada imam jedan insert koji je snimljen mobilnim telefonom. Nisam snimio ja, ali nije ni dozvoljeno u pozorištu. Da, razumem, razumem. Da pogledam. Ljudi plaču, ali od dima. Ne mogu farku da vratim! Sad već gostuješ s ovom predstavom, je li tako? Pa gostujem pomalo. Gostujem toliko puno, već sam umorio. Kako reaguju, pa znam, ti ja smo pričali o tome, sam ti rekao, brate, slatki, ja ne znam kako ti to proživljavaš. Pa šta ću, tako sam imao sam period jedan gde stvarno, i sad sam imao jedan period koji je prošao težak i tako dalje, ali sam ovde na brdu i mislim da to treba da razvijamo sada i koliko možemo da gostujemo. Ali dopada se svima. Ali dopada se svima i mislim... Jel imaš neko gostovanje da kažemo ljudima gde mogu da pogledaju? Imam 17. Smederevo. Dobro. Znači, 17. Smederevo, 17. Smederevo, 17. Smederevo, 20 času. Uz pušku ili nis pušku? Da iskoristim. Da, i dobro, i teatr na brdu, ljudi mogu da odu na sajt da vidi se, sajt je jako dobar. Tako je, da odu na teatrnabrdu.rs, da odu i da, eto. Možete kupiti karte, rezervišete da vidite šta se kada igra, tako da je strava. Prošli put smo također najavljivali tvoju knjigu za decu. I jesam, i zaboravio sam i sad u gepeku, moram posle da odem da uzmem to. Hoćeš da ti Bane obije gepek na brzinu? Da, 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 može. On je čepreko što je počeo raditi na televiziji, vojno zanimljivu karijeru. Banjičku, Roždovačku, daš. Jeste, izdali smo tu knjigu. To super ide, a? Ide super. Ja sam, u stvari... rekao sa ljudima iz Lagune, kada sam sa njima to sve dogovarao, da ja neću samo da promovišem moju knjigu, nego ću da promovišem kompletno stvaralaštvo za decu. Tako i treba. I onda sam i na mojoj promociji
promovisa jednog malog dečka koji piše fenomenalno i druge pisce. Bio mi je Ljubivoje Ršumović. Sjajno. Onda smo malo pričali, onda sam mu rekao, Ljubivoje, ja kad tebe zagrlim, ja zagrlim sopstveno detinjstvo. Da, i to isto tako, se dešava i kad zagrlim Branka Kockicu. Jeste. Njih dvojicu kad zagrliš, ti grliš sopstveno detinjstvo i to je... I knjiga, ajde, nema veze, knjiga stvarno je dobro, ali ono što je bitno jeste, ljudi čitaju. Nije istina da ljudi ne čitaju u Srbiji, nije istina da ljudi ne žele, da deca ne čitaju, nego su samo na tabletima. To je samo pitanje šta vi hoćete. Šta im se ponudi, šta im gurate tamo da gledaju. Ili ima vremena, bit će deca na tabletama, polako. Pa tako je, ima vremena kada ćete da ih upropastite. Sada malo knjige. Tako da su deca toliko zadovoljna i... Čoveče, to je neverovatno koliko se to kupuje. Nema veze da li je to u ovom trenutku što sam ja popularan, pa je moderno da imaš knjigu Andrije Milošića. Ali kada je pročitaš... Ne bi niko kupio. Tako je, tako je. Ali kada pročitaš to, šalju mi videa na Instagram, to ću tek da objavim razne dece koja... Evo dokaz da je u knjižari na polici. To je dokaz da ima. Koja recituju, recimo kod tebe pesma Mačak iz Kakutavo jaje doživjela neverovatan uspeh. I oni to nauče. Imam petoro dece koji su pobedili na republičkim takmičenjima. Sa tom pesmom? Bravo. Ja prezadolj. Onda sa filološkog fakulteta su mi poslali da neko radi tamo rad na temu, jer je to osmerac epika, a ovamo je modern jezik i tako dalje. Tako da, eto, nešto sam uspeo da malo uradim. Super. Da li je istina da će biti i poezija za odrasle? Hoće. Biće poezija za odrasle. Čekaj, stani, ti si sad tako sedeo 30 nešto godina, onda si skapirao da možeš da pišeš pesme ili si znao i ranije? Bukvalno. Ja sam mislio da ne znam da pišem. Ja sam mislio da ne znam da pišeš, ali ispod je da znaš. Mislio sam da ne znam da pišem, međutim, ti znaš, u životu se dešavaju razne stvari. Naravno. Ja sam poprilično emotivan čovek i ne umem baš da verbalizujem emociju na pravi način. Znaš, meni kad se nešto desi loše, ja sam uglavnom hladnokrvan, onda posle mesec dana me udari i tako da. Tako da sam onda napravio, mislim, uslovno rečeno koncept, ali nije bio koncept, nego sam samo verbalizovao sobstvene emocije u određenim momentima. Kad me je nešto dotaklo, da li sam se posvađao sa majkom, bio pokojnom, da li sam mi se nešto desilo, da li sam imao neki problem koji je stvarno drastičan u životu, ja sam tako to pisao i na kraju to ispalo je, ja tako dam nekim ljudima, oni uglavnom plaču, ali nisam ja toliko tužan čovjek. Običao si da ćeš govoriti večeras jednu pesmu, hoće biti za decu ili za odrasle? Za odrasle. Za odrasle? Večeras će biti za odrasle i to je jedna pesma koju sam napisao za dođoša, dakle, uslovno rečeno da kažem, za ljude koji su otišli iz svojih malih mesta da traže svoju sreću. Dobro. Ajde onda ovako da uradimo, da ti sada izrecituješ pesmu. Možeš da kaže izrecituješ to ispred? Pa može, kako ne možeš. Da izrecituješ pesmu i da onda uvedemo ovog drugog gosta. Može. Hoćeš moći posle pesme brzo da se vratiš na svoje? Ne brini, ne brini, nemoj da brineš uopšte. Nije, ovo je samo jedna, da kažem, ovo sam osjećao kao jednu odu svim ljudima koji su, eto, na takav način... Ja ne mogu ti opišem koliko zadovoljstvo osjećam što ćeš izvesti tu pesmu kod mene baš. Ajde, može. Ajde. Izvoli, Andrije. Za sve nas sa margine, iz malih mesta, čija su igrališta bez puća bila, čiji su očevi od muke pili, čije su majke zbog ljubavi trpele, koji pamte samo teške reči i vole selo svoje najviše u praleće. Za sve nas koji su ljubili po studentskim domovima, za večite podstanare, za položene ispite i uvrede preko kojih smo prešli, za pijene studentijade i neprospavane raspuste, za sve nas dođoše koji smo pobegli od detinjstva neplanirano i prebrzo, da bismo diplomama branili pravo da ne budemo stranci, za sve nas kojima ništa nije teško, koji hranimo one naše tamo jer volimo svoje, za sve nas iz radničkih naselja propalih gradova, prigradskih opština nestale industrije, koji smo uskakali iz države u državu ne pomerajući se sa mesta, koji smo to što smo, koji nemamo ništa i imamo sve. Za sve nas kupit ću jedan cvet. Nek zamirišu studentske sobe, stare ljubavi, male tajne, nek se uznemire umire, opet proslave položeni ispiti, opet ožive stari profesori, zanjišu poljupci po parkovima, zaškripe klupe i odzvone uzdasi. Pre nego što odem, zasadit ću ovaj cvet u jednoj maloj prostoriji za dušu. Ajde, baš mi drago ako ti se dobro. Ne, tako ne, najsim, bravo. Ne znam što ti kažem. Malo me sramota. Da, najsim.
Hvala vam. Šta misliš, kako je? Pa ne, hoću da kažem da... Da sam na neki način, mi je drago da, pošto ima naravno ljudi kod nas koji pišu fenomenalno, ali nemaju pristup medijima, ja sam odlučio, s obzirom da, da su pisci, ajde da kažemo, ljudi koji su u temelju kulture jednog naroda i umni ljudi, akademici i tako dalje, da sam odlučio da sada koristim svoj uticaj, da te ljude, da se prvo družim sa njima, a sa druge strane da ih malo izvučem iz nekog skloništa u koji su se... Ako treba neka pomoć, tu smo. Pa da, zato što mnogo pametnih stvari možda se čuje i na kraju krajeva mogu mnoge mlade ljude da inspirišu da se bave time ili da se bave sobom, na kraju krajeva, da te inspiriše za život. Da nađu fioku sa emocijama. Tako je, fioku sa emocijama za sebe. Jer poezija je neverovatno jaka stvar. I kulturna politika je mnogo jača od real politike. I ti kada se kulturom baviš, ona je toliko značajna, toliko jaka, da evo izaziva emocije. Evo vidiš kako su ljudi reagovali zato što im fali duha. Fali, fali. Može drugi gost? Dovedi Slovenca. Ajde, dovešemo Slovenca. Ajde, sada na veselje, dobro. Da smo ovaj... Nemam pojma, da smo pevači, možda se ne bi tako družili i tako voleli, ali imamo sreće pa smo komičari ili glumci. Da, tako je. I to je to. Sa nama ozbiljan gospodin komedije na Balkanu, Branko Đuri Đuro! Izvolite, kolega. Volije me, volije me. Volim me, volim me. Hoćeš, molim te da... Da, dobar dan, dobro večajo. Dobro večajo. A ti si Slovenao. Da. I ja sam odlučio da pričam sa tobom na tvom jeziku. Ti si iz Slovenije, ja sam odlučio da pričam sa tobom na tvom jeziku. Ne, nije, da bi, da bi mogli da komunicira ovde. Da bi mogli da komunicira ovde. I da kažeš neki svojim prisijom na... Štivilki Belgrano. I da kažeš neke, neke svoje utiske o ne znam čemu, niste razumeli. Gde si Đuro, Burazir? Evo me, evo. Šta radiš, jesi dobar? Nismo se videli dugo, je. Nismo se, Boga mi, dugo videli. A by the way, obožavaju Slovenci, ovaj tvoj fol obožavaju. Ne znam, zašto, da, ja ne znam zašto je smiješni. Jedino sa tobom kad sedimo da mi to nekako prija. Nekako ti me gledaš fino. Da. Znaš kako, da on vidi reči kroz te naučare kako ga ti gledaš, znaš što je. Da. Ja mislim da... Znam ovaj osmek, znaš. A, to da, nema veze ako su oči... Da. Šta ovaj trbunja? Gledam skadar, vidim zadar. Ne, ali ne, ne, ne. Đuro, dobro mi došao. Bolje te našao. 26. maja u Teatru na Brdu igraćeš Đurologiju, da, da, kod Andrije sad gostujem često, mi se družimo. Da, i on, je li on gostu kod tebe, jeste? Jeste, onda kuća pozorište u Zagrebu, vidim i to radi sve kako treba. Da, da, u Ludoj kući i mi se kao, Luda kuća se zove naše pozorište, mi se imamo tu razmjenu međunarodnu. Uglavnom se razmjenjujem, on i ja. Ja igram kod njega, on kod mene. Pa dobro. Samo da pare ostanu u porodu. Tako je, da se vrti to tu. Pa razmjenit ću se valjda još neko majkomu. Ima tu predstava nekih, a? Ima, ima dosta predstava. Ima i one fenomenalne predstave. I dosta nekih stvari, recimo ovog domaćina sada koji je Zeka kod nas. Ja sam to video kod njih u pozorištu. Oni su to radili. Kod tebe? Šta? Oni. Ko je domaćin kod tebe? Mi, ja i Rene Bitorajac. Mi smo, kad on igra predstavu, ja sam domaćin, da čekujem ljude sa megafonom. Kad sam ja, onda je on taj... A oni imaju Zeku, je li tako? Da, Zeka Veselko. Ko je duhoviti, ti ili Rene, u tim domaćinstvima? Ili se gleda ovo u Hrvatskoj? Ne. Ja. Ovo se gleda samo u Bosni, znaš. Nešto, nešto se u Hrvatskoj ne gleda, ima neki tehnički problem. Htio sam te pitam, knjiga mojih 50, to je sve kako treba, 20.000 primjeraka, planulo prvo izdanje. Je li ozbiljno? Pa da, ja sam takvu informaciju dobio, što smo isto promovisali kad izašlo. Kod mene zanima me, ti si tu negde, koliko, 50. godine, nešto si... Pa ja sam to napisao prije nekoliko godina, kad sam napunio 50, počeo sam pisati kao neki dnevnik koji se pretvorio u 50 priča iz života, tako. Mene zanima kako zdravlje, jer mašina služi s obzirom na godine. To je provokacija sada. Pa ja svakog čovjeka koji pređe 50-u pitam to. Ne, ima, recimo, počne to sa prostatom, znaš šta, kažu svi treba pit puno vode, ali kaže, zbog prostate ne smiješ puno da piješ vode, a zbog zdravlja trebaš 3 litra dnevno. Pa kako da se reši? Ja sad kad pijem, ono, ne znam da li da misli na prostatu ili na zdravlje. Ali imam,
I, u stvari, imam jednu pjesmu, napisao sam po, o prostati. Mogu ti otpjevati tako? Može, ajde samo vidi. Znate li žigolo? Žigolo. Znate žigolo? Iz F. Evo, iz F. Uglavnom, tu je priča, slušao sam pjesmu Žigolo i razmišljao sam da napravim neki prepjev. Jedine rimu što sam našao sa žigolo bilo je ribolov, igalo, žigalo. Znaš da se u igalu se nekad... Da, znam sve, to je... U igalu se... Nekad za prostata se tamo... Žigalo me. Uglavnom, žigalo me. Evo, sad ćeš da ajde čujemo, ajde čujemo, ajde čujemo. Idemo igalo jer me žigalo. Ja volim ribolov, gdje god sam išao, nosio sam štap sa sobom. Nisam bio lijen, ribe bile su moj plijen, kunem vam se Bogom. Al sad kad nisam više mlad, mada ribe volim ja, ne mogu više lovim, eto tako vam je to, kada voliš ribolov, a nisi učinkovit. Prvo me nešto žigalo, pa sam otišao u igalo, kod doktora na pregled. Griza me je crv, pa sam išao dati krv, i poslije toga još na rentgen. Dugo sam tamo sjedio, skoro sam osjedio, i čekao rezultate. Onda je doktor stigao, kaže to što te žigalo, to je upala prostate. A tamo komadi, lijepi mladi, doktore dragi, šta da radim, da li da grijem ili da hladim? Ja ću da polud, svake noći sad se budim i idem u toalet. Oh! Hey! Hey! Yeah! Oh! Znači sad! Doktore! Bibli, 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 bab! Nisam se više brigao kad se nije digao, džaba se nervira. Jer kada voliš ribolov, a nemaš pribora za to, možeš svirat. Sad furam pravi ribolov, uvijek sam bio samo to. Ribolovac, vrate, jer da sam bio žigolo, ne bi daleko stigao sa upalom prostate. A tamo koma, doktore dragi, šta da radim, da li da grijem ili da hladim? Ej, ja! Ostanite sa nama, nastavljamo razgovor. Imamo tradiciju da Andrija mora da ispriča jedan vic kad dođe kod mene svakako. Da li istina da Brad Pitt nosi kacigu na glavi dok pije pivo? Jeste, da. Okej, okay, neka digne ruku kome je neprijatno. Pa to sad ti moraš da izuješ. E, ajmo jednu fotku podrške za jedan od 5 miliona. Ajmo opet svi u vozicu. Ko je gledao Ivanovića u petak? Primetio. Primetili smo. Ja poštujem, bro. Ja to kažem. Ja to kažem, ne krije. Šala brcne malo. Da. Čekaj, da odakle vidi, u svakoj šali ima pola šale. Da. To zezanje kod koga šta uzeo, odakle potiče, šta si uzeo od Đura? Ja od svakog uzmem po nešto. Stvarno? Da. Koga si, primjer, i obradim. Od koga si, na primjer, uzeo tu košulju? Taj ti nije prijatelj. Od prodavca. Od prodavca. Jel bila je na popustu? Nije, meni se sviđala. Baš kako mi se sviđala i nekako... Nije, bilo je ako uzmeš vaznu i ovaj, dobiješ košulju kao poklon. Ne, znaš, znaš kako... Ne, baš je dobro. Ne, to... Meni se sviđa. Znaš kako na popustu? Znaš kako ide na popustu? Popustila pažnja prodavačici. I opa, cigiligi. Pa ne, izgleda malo kao kajdanka, onako kad bi ovako bilo... Vidi, svakako izgleda kao nešto što nisi platio. A za koga navijaš, recimo?
A? I za koga navijaš ti? Za Atletico, vi. Ja stvarno bio na utakmici Atletico Madrida. Ja sam primetio da je išao gospodin. Znaš, tako da. Da se vratimo samo na đurologiju i na ova pozorišta. Zanima me sad ozbiljno, ta saradnja koliko stvarno znači? Da li si mogao da se osloniš na neke njihovo iskustvo? Da li si ti njima dao neki dobar savjet? Ili... Ne trebaš Andriju ništa dao, to on sam uzima. Znači, nisi bio tamo, video si sve i gotovo stvar, a? Nisam, pitao sam, naravno. Pričali smo mi dosta o tome i kad je on krenuo, ja ga pitam, rekao kako si staj, sad on mi sve objašnjava. Ja mu objašnjam ova naša iskustva, na koji način smo mi to ovdje napravili. Tako da, eto, ima tu razlika, naravno. Ali su velike razlike, to me zanima. Vjerojatno nisu velike razlike. A? Pa jesu, razlika je dosta velika. On je baš privatni teatar. Mi smo vlasnici. Oni su vlasnici prostora, recimo, i ne znam. Što će reći da je... A mi smo privatno-javna privatno-javni ugovor. Što će reći da je on bolji dogovor napravio? Što će reći da on tuđi bloginje A. Što će reći da si ti vjerojatno u nekom kreditu, prijatelje moje. O, blago, nemoj rasplakat. Neću da te pitam, onda ajde, nema veze. Pa dobro, ja tako iz svog nekog socijalizma idem u bolje sutra. Ne, sve je u redu. Dogovaram se. Oni su kupili zgradu i napravili sve, a mene su zvali, mene je opšte nazvala da mi ponudi da li biste vi pravili programe. Tako da mi tamo nismo vlasnici, nego pravimo programe. Da. I bravimo se tim i tako da. Dobro, znači da vi ako, ne daj Bože, propadne pozorište, može otvoriti kafanu tamo, tako? Da, neće propast. Neće, potrudit ćemo se, pomoći ćemo. Ja ako kafeđija moram da pitam, znaš, zanima me koliki je prostor. Uspeh svakog pozorišta bilo gde je svačaj uspeh, naš uspeh. Tako da svi ćemo pomoći i tu smo. Stvarno imate takav pristup pozorištu umetnosti? Da, ja da. Pa šta to znači da on ne? Pa ne znam, ja tog čovjeka ne znam. Kaži mi, znaš, Đuro, da imamo tradiciju da Andrija mora da ispriča jedan vic kad dođe kod mene svaki put. Hajde, ali ja sam čuo sve njegove, mogu li ja na kafu? Pa čuo sam i ja, bo razredu to radimo zbog publike, ne zbog nas dvojice. U stvari možda i nisam, ajde. Evo, može jedan, ajde. Ali samo jedan, molim. Jedan, vjerojatno su ljudi čuli, ne znam, ni ja. Dolazi Indijanac u opštinu. Dobar je početak, nemoj sad zajebati. Dolazi u opštinu i na šalter ovako, dolazi žena tamo koja radi, kaže, izvolite, kaže on, dobar dan, ja sam došao da skratim ime, da promenim ime, da ga skratim. Kaže, ovo ne razumem, pa dugačko mi ime, gospođo, ja sam došao, hoću da ga skratim. Kaže ona, pa dobro, kaže on, da li je to moguće? Kaže on, naravno, moguće, ali kako se vi zovete? Strela koja brzo prelazi preko velikog brda, ubija bika, bik pada i bik je mrtav i strela ga ubija. Kaže ona, dobro, a kako biste da vas zovete? Dobar je ovo. Onda ona kaže kao, možete mi spelovat to, možete mi slovo po slovo to. Izuzetno glupi, ali jako sam zadovoljen. PSSFŠ. To je PČŠ. I Š, ima tu ovaj crnogorski Š na kraju. Š, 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 Š. Da li je istina da pišeš naučno fantastičnu seriju za HBO? Sve znaš. Ja sam spreman da i deca, bre, ajde. Nema deca, bre, ovo danas snimamo u dnevnom terminu. Pa ništa onda. A šta sam rekao, ružnu riječ? Nije, pa pusti Andru. Onaj, iz HBO-a su me zvali, jer sam prije 5-6 godina imao neku ideju koju sam razvio, nekoj naučno-fantastičnoj seriji koja se događa na ovim prostorima i onda su otkupili tu ideju i prodali sam im te scenarije. Napisao sam 6 skupa sa svojim co-scenaristom, Noah Charney, on je Amerikanac, ali dobar je čovjek. I jako im se dopalo i sad će počinju da rade, da snimaju tu seriju. Kako će se zvati? Moon Man je radni naziv, sad ne znam kako će biti. Da smiješ nešto da otkriješ šta na ovim prostorima? Ne smijem previše, uglavnom sam to pisao. Radnja počinje tamo 78. godine na ovim prostorima. I ne smijem mnogo reći, uglavnom naše su ličnosti bile u pitanju, ali pošto sada to prebacili u Rumuniju, sad su tamo njihove. Znači ovo što je ovdje kod nas bio kao Tito koji pošalje prvog Jugoslovena u svemir, kod njih je to sada Čaušesku koji to isto uradi i ovaj se vrati. Durali, super stvar, ne znam da li je neko uspeo to da... Pa kod nas je lako napraviti naučnu fantastiku. Ma ne, nego nije lako dati ići ovo. Napišeš scenariju o tome, svi se vole, poštuju, nema mržnje. Ja pravo ti kažem, gledam kako mi emisiju radimo, samo ispišemo jedan naš dan, običan, ono, sve što ti se desilo, ne mora da izmišljaš ništa. Smešno je samo po sebi. Ne diraj mi mamu,
sitkom u kome igraš, tu je ponovo René, tu je Anđelka. Odemo. Sa svima si dobar. Kakva je atmosfera tamo i kako se tebi sviđa ta serija? Na super. Nisam pogledao, ali kažu da je odlična. To smo snimali već ima skoro dvije godine, tako da je u međuvremenu se toliko stvari događa, ali serija je, čuo sam, jako uspješna i ljudi je vole. Je bilo dobro na snimanju? Ste dosadili malo glumci, kolege, komičari, nemam pojma. Ne mogu ti dosaditi. Čak ni Andrija ne dosadi. Ono, znaš, kako... Tek peti dan. Četiri dana idealan. Četiri dana idealan. Već u petak veče. Ne, meni nisi dosadio nikada, ni ti, ni on. To je, meni je najzanimljivije, znaš kako ljudi nekada, oni, kad pričaš s nekim na ulici i sad njega zanima kao kakav je Andrija, kakav je Đura, pa a šta vi radite kad se nađete zajedno? I onda sam ja stvarno razmišljao, u principu stvarno ne radimo ništa. Ništa specijalno. Ne znam kako ljudi doživljavaju da izgledaju naša druženja. To mi dubimo na glavi. Pa ti kad popravljaš motor u Rovinju, onda dubiš na glavi, to je naše druženje, znaš. On čuči dole, popravlja motor, ja kao dozgo pričam s njim, znaš. To je... Malo čudno to deluje, iskreno. Ili me... kao, to... to popravljanje motora. Zašto ti je... Zašto je Đura dole, a ti gore? Popravlja mi motor. Nije to motor, na brodu se događa. Ja sam dole... Ja sam rekao brod. Da, mislio možda u Slavonskom nisam brodu, Bosanskom brodu. Ili znaš kako ja dođem na brod, on me dočeka s ukulelem i svira mi ukulele dok ulazim na brod. I tako to, vi ste vas znači, ste vrlo čudni. Tako mi. Ti nam rećeš da pričam sad ovdje šta je. Ukulele. Andrej, ja smo se družili na mnogo manjem čamcu brodu nego što je ovaj. Nemoj sve u lice, nešto ostavi za leđa. Ne, nešto ćemo da ostavimo. Da si ti normalan. Izvinjam se. Knjiga ova. Ova knjiga tvoja? Mojih 50. Ne, htio sam te pitan za... shvatio sam da smo radili 3 ili 4 intervjue i da te ja nikada nisam pitao o Brad Pittu, znaš. Ja mislim da si ti jedini. Ono, meni, ja sam jedini. Ja, od kako sam upoznao Brad i Angelinu, to mi je kao glavni highlight. Uspeh u životu. Da, glavni, samo je o tome pitao. Ono. Ali vidi, nisam teo te pitam ništa o njima, nego znam ono jednu zanimljivu anegdotu koju si ti meni već pričao, ali mislim da bi mogli ljudi da je čuju. Ne diraj se to, bre, šta radiš? Šta si radio? Evo da ti zalepim nešto. Ne zalepim, mogu, molim te. Da. A ne, inače, tvoje kolege imaju strašna pitanja. Recimo, ja, kad smo No Man's Land dobio Oscara i... Pričaj ti, pusti njega. On je hoću ljubomora. Da ga zakačim, ne on mogu. On je ljubomora, ne. Ima žvaku možda. Ako ima žvaku, možda zalepi žvaku. Da, sad sam, izvim. Uglavnom... neko, imam osjećanje da me neko gleda. Vratili smo se sa Oscara, znači No Man's Land dobio Oscara, bio sam tamo, Tanja je bila sa mnom i vratili smo se u Sloveniju i zvoni mi telefon, neka novinarka zove i ja sam mislio sad će normalno pitati. Ona kaže, onaj, i možemo postaviti neko pitanje, ja kažem, recite šta, kaže, kakve volite više gaće da nosite, da li bokserice ili obične, kako, šta mislite o tangama, tanjicama, ja kažem, onaj, ali ja kažem, prošle sedmice smo dobili Oscara. Pa kakve ste gaće nosili? Ja kažem, ne, ona kaže, dobro, bravo, čestitam, lijepo, nisam čula, ali ovo nam je sad tema. Tako da ima svaki... Mene zanima, da li istina da Brad Pitt nosi kacigu na glavi dok pije piju? Jeste, da. Zobe se ljudima zašto. Zato da ga ne prepozna. Negdje smo bili u Budimpešti, kao dogovorili smo se, idemo na pivo i sjedim u kafani na nekom vrtu, na terasi. Sad dolazi on s motorom, crna kaciga, to. Parkira motor, siđe, sjedne pored mene i sjedi s kacigom, naruči pivo i kad ono digne onaj crni vizir, popije, vrati nazad. Ja, i pričamo cijelo vrijeme, malo ga teže čuje kroz onu kacigu. Ja kažem, čekaj, neću valjda s kacigom. On kaže, ne, ti ne želiš da ja skinem kacigu. I stvarno je tako, u trenutku kad on skine kacigu, prestaje svaki, svaka gotovo mogućnost. Gotovo i pivo i priča. Razgovor, da. Gotovo. Bio vojsi, on je bio šo vojsko? Jeste ona generacija naša. Septembar, 87. Kako da pitaj da li išao? Pitam, bre, da li je bio išao Brad Pitt. Ti ako hoćeš idi snimi neki film, dobi Oscara, pa ćeš da upoznaš Brad Pitt. Pa ne, izvini, pa bih ja vrlo rado, nego pitam. Svako ima svoje. Samo pitam. Svako ima svog Brad Pitta, on ima pravog Brad Pitta, on je tvoj Brad Pitt, ti si moj Brad Pitt, razumiješ i tako? Ja sam Banetu Brad Pitt. Ti si moj Brad Pitt. I to ti, ti si moj Brad Pitt, mačko, ti si moj Brad Pitt. Može, ti si moj Brad Pitt. Ti si moj Brad Pitt. Šta mislite o tom nastupu? Nešto smo opet većali one moje ideje da nastupimo, bili jednom
Srbin, Crnogorac i Bosanac, pa vam rekao da ste i Slovenac, pa sam ja mislio da kažemo bili Srbin, Crnogorac, Slovenac i Bosanac. Ali da nastupimo nas trojica. Ajde, to moramo jedno. Da podelimo jedno. Ja stvarno mislim da je dobra ideja. Da li mi mislite da je dobra ideja? Biste gledali to? Biste došli da gledali? To je bio super nastup. Ja mislim da bi bio dobar nastup. Evo, najavljujemo to. Može, ajde. Ja ću, evo, posle 7 godina završiti sigurno svoj tekst ove godine. Ako može da mi se vere. 7 godina na Tibetu. Ne, sad mi je lakše zato što će mi trebati pola sata ako smo trojica, znaš. Pa dobro, pola sata i onda nešto na kraju. Da nešto i na kraju nešto svi zajedno. Nešto zadajemo jednim drugima. Može. Sad ćemo svi, ja sam svakako sam na turneji sada u Srbiji od 21. do 26. I da, daj datume, pa daj molim ti. Pa, ne znam tačno, od 21. sam u Novom Sadu, onda sam 22. u Mitrovici. 26. je kod njega. 26. je kod njega, između još Kragujevac, Zaječar i još jedan grad, ubiće me Gane, zaboravio sam koji. Može Sale da nam šapne, ako je tu, pa ćemo da... Na K nešto, na K. Pa sva što mi imamo na K? Ne. Kruševac, Kraljevo. Kragujevac. Već je rekao. Rekao sam Kraljevo. Onda ima još jedan. Ima Kruševac i Kraljevo. Komin. Komin? Ko tamo nastupa? Komin. Dobro, izvinjam se. Come in, baby. Come in, baby, na moj nastup. Da li istina da si imao smrdljivu sobu u studentskom domu? Jesam. Zašto? Pa zato što nismo imali mašinu, nismo prali čarape, nego smo ih gurali ispod kreveta. Nema da lažeš, znam pravu istinu. I bio sam iznad kuhinje. Tako. I onda što se god kuvalo dolje, onda su ovaj... Prolazilo je kroz čarape, kroz taj filter. I to je bio jedan klobuk dima. Bio je jedan domar... Ništa, azijska kuhinja, nula za ovo. Bio je jedan domar, ovaj, vrlo simpatičan tip, domar u domu Sveta, znaš, Sveto, i on dođe, uđe u sobu ovako, au, Muro, Cetinjani, znaš, au, Muro, ti ovdje dovedeš djevojku, ona se odmah ne svijesti, ti vrati. I zdravo doviđenja, a? Dobro, večera ćemo da igramo komediju. Vrlo je ovaj, važno večer, prvo Đura je, da kažem, ovde zajedno sa nama rodonačelnik te kategorije, kada smo počeli da radimo to kao nezavisnu emisiju, on je bio u timu i mnogo nam pomogao oko postavljanja svega i smislio neke igre i tako dalje. Ti si dolazio nekoliko puta, uvijek si briljirao i ljudi su to prepričavali. Tako sam ja došao na ideju da vas suprotstavim ove moje protiv vas i da vidimo ko je bolji, da li su bolji gosti ili su bolji domaći. Pa da ne gubimo mnogo vremena ako ste raspoloženi za igru, a? Daj. Može, sigurno. Daj nam ovu dvojicu. Joj, razvalit ćemo ih. Dovedite ovu dvojicu. I vreme za muzički Kaladont, najgledanije muzičko takmičenje u regionu. Da li neko od vas ima želju da bude prvi? Svi znate sve, ne mora objašnjam propozicije. Da, ajde. Ja te pesmom zovem, željam tvoga milovanja. Hvala, gospođo, sliku tvoju ljubim. Ljubim, ljubim svakog dana. Dana bez dana. Tebe sećaš li se one noći? Kad si meni rekla ne, to su bile moje oči. Što su s tobom plakale? Sećaš li se one noći? Noći! Stani zora, nek svane. Hej, noći, stani zora, nek svane. Vidio sam u snu Ljiljan bijeli, crne konje i svato... Konje? Konje. Hajde. Vrijeme. Konje krali. Možete li samo gospođu sekund sa vam? Konje krali, dobra nas, neka zvezda pratila svud. Ostajte s Bogom, zeleni Karpati. Na Karpatu. Rumovi carski. Dajmo na Karpatu, nema ništa. Dugo sam bio daleko. Izvinjenje, porodici Balašević, idemo. Daleko u noći. Daleko u noći zbog jedne divne crne žene. Zbog jedne divne crne kose, zbog jednog pogleda, tužnog pogleda, gledaj me tako i ne ljubi me više. Hej, noći, stani do... Jel nije to ta... Svane! Hahahaha!
Ne znam, svaki put kad je njegova silica opeva. Ej, noći! Miks, dugmetu i pjesam. Svane, sviće, svanulo je. Điđo, izvoli. Kako? Svane je, da. Sviće, drujna zora, švercovaće, Crna Gora. To je iz indeksa, ne. Samo ne znam dalje. Ništa, klekniću, a? Ne znam da... Dobro, klekni, sine. Doviđenja, prijatelj. Idemo dalje. U ime svih nas iz 50 i neke za zakletu titu ja spevao sam stih. Ne poznajem prošlosti bitke daleke. Dođen sam... Tek posle njih. Posle mi se javi. Posle mi se javi. Nemoj napred, nemoj pre, nemoj u sredini. Samo posle. Posle posla. Nemam pojma. Deva je zadnje, evo, vas dvojice za finale. Đura počinje. Andrej ispo. Ja sam ispao. On je ispao. Ja sam ti ispao. Na kolena. Moram neku tešku zadati. Ajde, nešto mu zadaj. Možeš ono od bijelog dugmeta, ej, noći. Ta je dobra. Tenerem, tererem, tam. Luda noć. Ja sam momak na lošem glasu u ovom gradu, ako si ti, a ona kaže, luda noć. Ja sam bila mamina princeza, sve do sad i ne znam šta mi bi. Al tebe kaže, jutro je već. Već. Već sam ispao. Nemojte ljudi. E, nemoj se putanja, ajde. Već odavno sedam svog mrkova. Ne znaju ni od miline. I Đure, pobedio, čestitke! Donosiš dva poena svom timu. Hvala, momci, sjajno je bilo. A mi idemo da igramo rečenice. Gospodo, vreme je da igramo rečenice. Međutim, da bi ova igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada... Bane unosi mikrofon! Svi joj kako unesu. To poželio sam ovaj detalj. Ovaj događaj je najviše iznenadio ćelu. Kako sad odjednom sviramo džingl, brate, šta je ovo? Zašto me zezate? Taman sam seo da odmorim je. Dakle, imamo jednu novu igru, pokažemo fotografiju, pa se komentariše fotografija. Igra se zove Rečenica koja je prethodila ovoj fotografiji. Fotografija će izaći ovde na ovom ekranu. Dakle, rečenica koja je prethodila ovoj fotografiji. Gospodo, izvolite. Rečenica koja je prethodila ovoj fotografiji. Ajmo, ljudi, ko je ogladneo, neka digne ruku. Rečenica koja je prethodila ovoj fotografiji. Daj, nemoj sad da fotkaš kad smo s njim. Ko je gledao Ivanovića u petak? Rečenica koja je prethodila ovoj fotografiji. Čekaj. Ja sam došao i ja sam alkoholičar. I ja sam... Rečenica koja je prihodila ovoj fotografiji. E, kako ide ono od Galije? Ma digni ruku! Digni oba dve! Nije. Digni ruke od svega! Ajmo vam cigram, ajde. Rečenica koja je prihodila ovoj fotografiji. Okej, da vidimo, ko ima metro? Rečenica koja je prihodila ovoj fotografiji. Idemo svi zajedno. Pozdravite moga tatu. Tamo im za sedam. Ko sutra sme da nas pogleda u oči?
Ok, neka digne ruku kome je neprijatno. Molim vas, ko zna da upravlja zemljom, ali stvarno, neka digne ruku. Rečenica koja je prethodila ovoj fotografiji. Ok, momci, pokažite da nije drkanje. E, ajmo jednu fotku podrške za 1 od 5 miliona. Rečenica koja je prethodila ovoj fotografiji. Kome se piški, nek digne ruku. U čiji se zemlji sklapa Volkswagen, nek digne ruku. Rečenica koja je prethodila ovoj fotografiji. Ko ne doručkuje lignje, neka digne ruku. Nisko, nisko. Sram te bilo. Ali doručkuje lignje čovjek. Okej, ko je dobar s Tomom, nek se javi. Dobro, idemo dalje. Sljedeći igramo možeš, a ne možeš. Možeš reći na svadbi, ali ne i tokom seksa. Dakle, možeš reći na svadbi, ali ne i tokom seksa. Baba, šta se hvataš kad ne možeš da izdržiš? Dobro, ljudi, kad će više to prase? Možeš reći na svadbi, ali ne i tokom seksa. Danas, majko, ženi smo. E, kako je tebi kobasica? Odlično. Možeš reći na svadbi, ali ne i tokom seksa. Tu ovo preslano. Kao da... To može i tokom seksa. Otkupio je moj brat od njenog brata. Možeš reći na svadbi, ali ne i tokom seksa. Naravno, prvo sve u crkvi. Ne, još dalje. Jao, pa ti si mi sestra, sad mi je mama rekla. Možeš reći na svadbi, ali ne i tokom seksa. Kume, izgore kesa. Bato, sad ti moraš da izuješ. Možeš reći na svadbi, ali ne i tokom seksa. A u svojstvu svedoka tu su Milena Čvorović, rođena u Beogradu, i Leposava Milić, rođena u Svilajncu. Može na svadbi, ali ne i tokom seksa. A, ovo ne može da prođe bez nakončeta. Može na svadbi, ali ne i tokom seksa. Pope, šta smo dužni? Vidi, babu, ko bi rekao da ima ovoliko snage. Sine, polako, čekaj da završi, pa onda bakšiš. Može na svadbi, ali ne i tokom seksa. Brže, Pope, oladi se pečenje. Može na svadbi, ali ne i tokom seksa. A ovo smo posebno odvojili za dečicu. E, izgleda da šator propušta. Može na svadbi, ali ne i tokom seksa. Ma ne boj se tašta, ovo su čorci, bre. Može na svadbi, ali ne i tokom seksa. I rodi sina Emanuila. Može na svadbi. Ajmo sada svi u vozić. Idemo od kolega sa posla. Belu bluzu suza kvasi. Može na svadbi, ali ne i tokom seksa. Hajmo sad svi u vozić. Pa sad je... Čekaj, čekaj. Šta? Ajmo, ljudi, Đuro, opet to će vozić. Andrija rekao, malo pre. Sad je Andrija rekao, pa za vozić. Ne, ali nema veze, vrati. Da ja od tebe uzim. Sipaj to što si se stisao. Vidi, ovako ćemo. Napred mladenci, a iza mi da formiramo kolonu.
Hajmo opet svi u vozić. I da bi igra do kraja ostala regularna, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada Bane iznosi mikrofon! Bravo, Bane! Čovjek je ovo izneo, čovjek. Izneo ga je ozbiljno. Igramo bajku, bajku, bajku. I poslednja igra večeras pre glasanja u kome će objektivna beogradska publika reći da li su bolji domaći ili su bolji gosti. Igraćemo bajku. Vaša bajka za večeras zove se Kišni glisac i njegovih 50. Kišni glisac i njegovih 50 mrava. Krenuli su jednog jutra na čudesno putovanje. Mrav Rajko, koji je bio predvodnik mravlje grupe, otišao je u levo. Upita ga mravica cica, gde ćeš levo? A on reče, levo je srce moje, jer od 90-ih je vučem na levu stranu. Ovo sada, stvarno ne znam o čemu. O čemu pričaš, pošto ti se ugasila lampica mrave dosadnije? Kaže cica, jer mravi sa sobom nose neke lampice iz nekog razloga. Kaže kišni glistac, už to lepo vreme, lepši maj ne pamtim. Mogli bi da raspalimo roštilj. Hajde, ko će da donese šta jedu mravi, ne znam. Volno. Konzumiraju izmet. Konzumiraju izmet. Ko će ti raspali, a ja ću da donesem govna. Ali suva, kaže kišni glistac. Suva, jer suva balega je najbolja za potirivanje vatre. Donesoše mravi balegu, među... Pa donesuš i malo čorbasto našli usput, da ne vezi. I sad ovaj mali mravac uzo seče onim balegu ovako. To što bi se reklo, razbalegava gomilu da bi mogu da se naloži. I kaže jedan mrav, treba mi šibicu donesi. A kišni glistac kaže, imam upaljač. Kaže, što nosiš upaljač, kaže, zašto sam strastveni pušač. Jer koji glistac ne puši? Ne pušim, ali sam mislio da danas propušim. I zato nosim upaljač. Ali, osim upaljača, ima i drugih načina da se upali vatra. Možemo da trljamo... Balegu, balegu. Suhu balegu sa još suhnjim drvetom. Brzinom i počne mrav da trlja balegu drvetom. On trlja, trlja. Trlja, trlja, trlja balegu. Umeđu vremenu, kako se zove glistac, stavi upaljač u džep. Sa strane i gleda mrava. A mrava ovako. I sad što? Vreme za rubriku Stigla me pošta. Ovdje imamo novi sistem, drugačiji sistem glasanja, pošto nam još nisu stigle tableti za glasanje. Ovdje se glasa old school, znači publika pravi buku. I ko ima glasanje u buku, ta je pobedio. Okay? Tako da molim publiku da date buku prvo za naše goste. Ovo će biti teško prevazići. Da, da. Dobro. Zamolio bih publiku da da svoju buku za naš domaći tim. Čekaj, bit će prilike, sedi. Bit će prilike. Da vidimo ko je pobedio. O? Opa! Bravo!
Nikad, vidi da ti kažem. To se bre zove domaćin. Ej! Vidi, to se zove domaćin. Đura se uvredio. Nisam se uvredio. E, pušim rubriku Stigla me pošta, to je bezazleno, tu je sve. A znači da kod nas kad neko nešto dobro uradi, kažu, kako je kreten? Da, da. To je... To je kompliment. Je. Znaš šta, deseta je sezona... Koliko tebe brat voli p***ko jedno. Znaš, to je kod nas tako je. Tako je. Tako da nemoj da se brineš. Nemoj da se brineš ništa. Deseta sezona, jubilarna, celu karijeru sam želeo ovo da... Jedino sam s vama dovoljno dobar prijatelj da mogu to da uradim. Da, čekam, sad vidim što si nazvao. Nije zato. Imam jednu novu stvar u emisiji koju ne znam da ste vidjeli vas dvojice. Na kraju emisije jedan od momaka izađe i kaže tri loše fore. Zovem ih loše fore zato što iz ovih ili onih razloga nisu mogli u emisiju. Neki su stvarno loše, neki su glupe, neki su nezakonite i tako dalje. I onda ja uvek slučajnim, metodom slučajnog onog izbora, odaberem ko će od ekipe to da radi i nekako uvijek izaberem Điđu. Divno. Tako da evo Điđa da kaže tri loše fore, koje su uglavnom njegove, on ih je pisao. Ma da. Ma da. Amerika dozvolila Španiji da zadrži vrednu umetničku sliku koju su oteli nacisti. Jer gde sad za praznike da im je šalju poštom ima da se izgubi negde? Šta je tu za smeh? Nije toliko smešno koliko si ja to dobro doneo. Pa ne, nisu. Fore nisu smešne, zato nisu u emisiji bile. Kako razlikovati prehladu od alergije? Ako si alergičan na prehladu, nikako. Pa, gdje je dobro? Treš. Komičarski treš. Amerikanci poručuju, ako Turci od Rusa kupe S-400, crno im se piše. Pa zar u ovakvom momentu oni razmišljaju o pišama? Izvoli, dečki, sedim. Još jedna reklama i onda završavamo. Ostavite sa nama i posle reklama peva Ana Štadjohar, svira bend Ana Štadjohar. Yeah.
couldn't change. I was lost, oh yeah. Oh yeah. Kraj još jedne epizode. Hoću onako od srca iskreno svima vama da poželim da nekada u životu sretnete ljude kakve sam sreo ja i da u poslu kojim se bavite ili u firmi u kojoj radite uspete sa nekim da postanete prijatelji kao što sam ja uspeo da postanem sa ovom dvojicom koji su večeras bili naši gosti i da nekako možete da postojite pored drugih talentovanih ljudi bez međusobne zavisti, mržnje, spletkarenja i tako dalje, jer ako uspete u tome, onda će vam biti neviđeno dobro kao što i nama bilo neviđeno dobro večeras. Mnogo vas volim, mnogo vam hvala što ste bili moji gosti i da vi ne zamerite, vas takođe jako mnogo volim. I mi njih volim. Yeah. Mnogo vas. Sve vas mnogo volim. Vidimo se sljedećeg petka u 22. Novo S. Lako noć, prijetno.